Dobro jutro, dragi moji, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas se nalazim na jednoj od najlepših beogradskih pijaca, pijaca koja je multifunkcionalnog tipa i ovde smo došli kod jednog od najboljih proizvođača povrća, to je Nataša. Nataša nam dolazi iz Sevkerina, već se vrlo dobro znamo. Nataša, moje veliko poštovanje. Kako se danas osjećate? Dobro jutro. Evo da kažemo svim gledaocima da dolazimo svakog jutra na pijacu i da pozovemo njih da dođu ne samo ujutru, nek pogledaju ceger da vide šta sve ima lepo na pijacu, pa onda da dođu na ovu divnu pijacu. Jeste, jeste. Osjećam se odlično, ovde nam je lepo toplo. Pozivamo sve sugrađane neka dođu u toku celog dana. Ja sam ovde do pola tri, tako da povrće je raznovrsno, sveže uvek. Svega ima ovde na tezgi, već smo dobro navikli na sve ovo što je sveže, peršun nekako uvek svež. Nataša, kad berete peršun? Kad se vratim sa pijace. Dakle, danas berete za sutra? Da, uvek bude svež. Uvek bude sveže i ono što nam jedino gradske pijace garantuju, to je da proizvod od vas, pravih poljoprivrednih proizvođača, do naše trpeze pređe put za manje od 24 sata. Dakle, vi uveče uberete, mi ujutru dođemo, kupimo, spremimo neki divan ručak. Što se tiče začina, imate i mirođiju. Mirođija se koristi uglavnom za, na primer, kisele krastavčiće ili graša. Zašto još možemo koristiti mirođiju? Može da se koristi, mi u Banatu spremamo sos. Znači, ide supa, rimflajš, kuvano meso, sos, beli sos sa mirođijom. A kako se sprema taj beli sos sa mirođijom? Uprži se brašno, doda se mirođija, malo sirćeta, malo soli, postepeno se dodaje voda i ona bude belo i onako zelenkasto malo sa mirođijom. Mnogo je ukusno kad se pomeša sa krompirom, kuvano meso, može i šnicla pohovana, sve jedno, ali je sos odličan. Ali je sos odličan i ova sveža mirođija. Pored mirođije imamo i bundevu. Koliko još, Nataša, već je pred kraj, pretpostavljam, bundeva više nema one muskatne. Sad je samo... Ima još jednu. Ima još jedna. Ima još jedna. Dakle, gledajte kako je lepa. Ovo je muskatna, ona se uglavnom koristi za čorbu, a imamo i ovu za pečenje. Da li se peče još uvek bundeva? Da, da. Uzimaju za pečenje, za pitu, za potaž i bit će do kraja februara sigurno. Biće do kraja februara bundeve, dakle, svi da dođete lepo ovde na Palilulsku pijacu da kupite bundevu. Pored bundeve, nov proizvod, sad je stigao, to je spanać. Kako se kupuje spanać i kada je on počeo da se donosi na pijacu? Pretpostavljam da skoro. Pa počela sam pre nedelju dana da donosim, znači to je mlad, ispod najlona je, tako da, ok, njemu sad ovo hladno vreme što će da dođe neće da smeta. Koja je cena spanaća, Nataša? 300 dinara kilogram. To je po kilogramu. Da li neko kupuje kilogram ili svi kupuju na šaka, dve, tri? Ma, uzimaju recimo od 300 grama do kilogram i po. Kada će cena pasti, pošto sad je normalno jača malo cena, kada će pasti i kako se kreće cena spanaća tokom godine, tačnije tokom proleća? Pa dođe do, recimo, bude 200 dinara, 150 dinara kilogram, kad svima stigne, oni koji je na otvorenom, znači to je negde mart, april, u tom periodu. Tokom leta on se uglavnom seje rano u proleće i seje se kraj leta. Znači to je taj neki period, tokom leta ga slabije ima, dok ne krene druga tura sejanja, znači ja ga sejem recimo septembar i ono to kreće polako, čim ide hladno, on mnogo sporije raste. Tako da eto, to je sad stiglo, pa vidjet ćemo. Dakle, to je sada stiglo, a pored toga imamo krompir, beli i crveni. Kako se on kupuje i kada nam stižu, Nataša, čuveni vaši mladi krompirići? Da li je to kraj marta, pretpostavljam početak aprila? Znamo, svi smo navikli na vaše mlade krompiriće i to je ono što najviše ljudi kupuju na pijaci u proleće. Ja kažem vesnik proleća. Jeste, jeste. Pa oni se početak marta seju, znači kraj aprila, tu bi otprilike trebalo da stignu. I njih donosim uvek svež. Znači, ne može ono što sam danas donela, znači sutra to ne. Jer su očišćeni, prodajem ih očišćene i oni ne mogu da stoje dugo. Tako da kod mene je uvek sveža roba. Koja je cena mladi krompirić? Pa u početku bude recimo 200 do 300 dinara kilogram.
prvi krompirići i to posle postepeno pada. Tako da, do 100 dinara, dok ne dođe do 100, 150. Jeste. E onda kad on već bude onako stariji, kad se više i ne pere, onda kreće 80 i 80 ide do kraja. 80 do kraja, dakle sada je 80 dinara. Što se tiče luka, imamo beli, crni i crveni, kvalitet broj 1. Nataša, snabdevate mnoge tezge ovde, ne samo na Palilulskoj pijaci, nego na mnogim pijacama. Koliko košta crni luk? Crni luk vam je 100 dinara. 100 dinara i to je pravi domaći. Ovo je kolačar, pogačar. Kako ga vi nazivate u vašem kraju? Pa mi ga nazivamo pogačar, mada ovde mnogi kažu kolačar kao nešto. Ih podsjeća na kolač neki. Na kolač, a vas na pogaču baka. Jest. Vidimo divan kvalitet crnog luka, dakle ovo je autohtona sorta. Kako ga sadite? Kako se on sadi i da li je težak proces proizvodnje? Jeste, on se mašinski seje. Znači, potrebno mu je okopavanje jedno, dva, tri puta. Onda kad dođe da se čupa luk, i to je isto potrebno nedelju dana. Radnici i mi dosta toga sejemo. Onda ide pakovanje u gajbe, onda ide skladištenje. Tako da proces bude, Boga mi tu... Dobar. Težak je proces. Težak je proces proizvodnje, ali šta je najteže da se proizvede? Pa najteže pasulj. Po meni je pasulj. Pasulj je najteže i proizvesti i spremiti. Da li se slažete, Nataša, sam? Jeste. Ok, on se seje mašinski, opet to okopavanje nije strašno. Ali kad dođe do čupanja pasulja, pa onda ono lupanje vilama, pa vejanje, pa biranje, to je meni, u stvari najteži deo mi je ono lupanje vilama kad uprži sunce. Znači, to mora u 3 sata. Znači, u sred podne sunce, znači onda vile i onda se udara, zato što dok su meune upržene da ispada. Meni je taj deo najteži, od svega. Nataša, vama je taj deo najteži, ali pretpostavljam zato što se mnogo trudite, mnogo ulažete u vaše proizvode, da su oni baš zbog toga i ovako divni. Koja je ovo sorta? Ovo je trešnjar. Trešnjar. Imamo i sumporaš i ovaj za kuvanje. Kako se ova sorta naziva? Gradištanac. Gradištanac. Dakle, nemamo tetovac, vi ne proizvodite. Ne, on je naporan. On po kukuruzu treba da se seje, tako da... Ne, ipak je ovo i moje mušterije znaju da ja to imam i kupuju, stvarno redovno kupuju. A da li može prebranac i sa ovim? Može, moja svekrva spremala. Ja rekao, kažem ja njoj da proba, ona meni to da spremi, ja prebranac volim i ona probala, znači odličan. Isto je narastao, nabubrio, super je bio. Imamo takođe i proizvode koji su u teglicama. Koliko još imamo njih na tezgi? Pa, recimo, ajvar sam prodala, ovo ima. Dakle, ajvara više nema. Koliko teglica ste, Nataša, prodali ove godine? Uvek se traži neka teglica više. Da, 80 teglica sam imala. Svaka čast. Pored toga imamo ovaj luk specifičan i imamo šarenu salatu, ja bih rekla, ali je lepo upakovana, ovako niko ne pakuje baš ovako lepo. Od svega pomalo. Od svega pomalo, pored toga imamo i cveklu. E sad, postoje dve vrste cvekle na ovoj tezgi, tačnije upakovana u kesu i upakovana u teglicu. U čemu je razlika, Nataša? Ova je začinjena, blago začinjena, znači malo šećera, malo soli, malo sirćeta, bez ulja. Bez ulja. Da. Ova ovde je samo skuvana, oljuštena i pakovana u kesice. Dakle, spakovana u kesice, gotova, idealna za dečicu, pretpostavljam. Tako imamo upakovanu i rendanu bundevu. Ja uvek predlažem damama da one kupe same bundevu, da same izrendaju, da same oljušte. Međutim, jako je teško. Ja sam pokušala, Nataša mi je poklonila jednu bundevu, baš je bilo teško. Dok sam je iseckala i dok sam je izrendala, trebalo mi je sigurno sat vremena, ruke bole. Vi da li radite ručno ili na mašinu? Ručno. To se sve ručno radi.
Da, ali ste iskusni? Da, da, naravno. Ali ste iskusni, naravno. To sve ide kod vas sa kolena na koleno. Koliko dugo imate ovu tezgu na Palilulskoj pijaci? Tačnije, ko je prvi dolazi ovde na Palilulskoj pijaci? 70 godina. 70 godina. Deda, mog supruga deda, on je dolazio 50. Moj muž dolazi 20. I u stvari, moj muž dolazi 25. Samim tim tih zadnjih 5 godina ja dolazim sa njim. Deca su bila mala tako da nisam mogla, e sad deca kad su porasla, dolazim ja više nego on. On me doveze i vrati se kući da obavlja poslove. Ja kad kažem u emisiji da imamo naravno savet nutricioniste, mi posle obilaska pijace uvek odemo u studio da spremimo nešto od svih ovih divnih, svežih proizvoda i naravno ovog puta pozdravljamo Milijanu i vidjet ćemo šta ćemo da joj spakujemo sada. Da. Nataša, šta je ono što bi nam ti preporučila sa tvoje tezge, nešto što je premium proizvod, nešto po čemu je poznata vaša tezga i vaša porodica ima najveću proizvodnju tog proizvoda? Ovako, spakovat ćemo rotkvicu jednu, spakovat ćemo rendanu bundevu. Znači, rotkvice su stigle, to nismo rekli. Stigle su rotkvice, jeste. I odlične su. Spakovat ćemo rendanu bundevu, može šargarepe malo i beli luk. I beli luk, to je ono po čemu ste prepoznatljivi, ali Nataša, pretpostavljam da vi često gledate emisiju Ceger, ja se kunem u beli luk i kažu da je to najlepši kompliment koji mogu da vam daju na pijaci. Dakle, kažu da je beli luk protiv uroka i jedna baka mi je rekla: kad kreneš na pijacu, uvek stavi u džep beli luk. Da li je to zbog toga? Da li ste vi čuli? Pa za to nisam čula, ali znam da je on u stvari mnogo zdrav. Znam neki ljudi da uzimaju one male čenove i svako jutro da progutaju. Zbog jačeg imuniteta. Zbog jačeg imuniteta. Znamo da je prirodan antibiotik i ima dosta antioksidanasa, tako da je nešto u što se Milijana i ja kunemo u studiju. Dakle, pored toga, Nataša, svaki put nam date nešto za studiju i uvek nam poklonite obilje proizvoda. Naravno, imamo i peršun koji koristimo u dosta recepata i nekako se peršun uvek koristi za dekoraciju. Da li kupuju i restorani ovde? Da, kupuju u restorani, dođu, uzmu po 10-20 veza, tako s vremena na vreme, dok ne potroša, onda dođu ponovo. Ja ga isto koristim za dekoraciju, ja ga mnogo volim u supi. Ali kada kupujemo vezu za supu, Nataša, kod tebe, onda uvek imamo peršun spakovan. Poprilično su velike ove veze za supu. Jesu, velike su i nisu skupe s obzirom koja je njihova težina. A koja je cena? 100 dinara? 100 dinara, da. 100 dinara, uvek je 100 dinara. Jedino, ja uvek pitam ljude koji im je omiljena pijaca. Kalenić pijaca važi za jednu od najskupljih beogradskih pijaca. Ne znamo da li je tačno, mi idemo, gledamo cene, istražujemo, divni su proizvodi na Kalenić pijaci, a opet Zeleni venac važi za jednu od najjeftinijih pijaca, pa smo tako našli vezu za supu za 70 dinara. Da li je to moguće i kako se isplati? Moguće. Recimo, meni kad ostane, ako ne prodam danas, pa ako ne prodam ni sutra, znači ja onda treći dan, pa to je nemoguće, ali dešava se, radnim danima se dešava nekad da je malo slabije, da ja donesem malo više nego što može da se proda. Onda ja prodajem i po 70, čisto da prodam, da mi ne bi ostalo i to je to. Pored ovih divnih proizvoda, tačnije pored ove veze za supu, možemo kupiti kod Nataše i gotovu vezu. Nataša, ovo je nešto što vas izdvaja od svih beogradskih pijaca, svih proizvođača. Mnogi su počeli sada da donose, da vas nekako kopiraju, ali ovo je vaš proizvod, premium proizvod koji ste vi smislili da olakšate današnjem 21. veku, domaćicama u 21. veku. Dakle, ovde imamo sve u jednoj kesi. Šta nam je još potrebno za supu? Pored ove kese. Meso. Samo meso. Meso. Dakle, meso, peršunov list. Pretpostavljam da u Banatu ide piletina. Piletina obavezno. Piletina ili junetina. Piletina ili junetina, a piletina za Banat i nekako nam je lakše sa piletinom. Yes. Dakle, da, ona se brže spremi. Da, brže se spremi. Da. Dakle, potrebna nam je ova kesa, peršun i meso. Meso i krompir neki.
I krompir. Znači moramo i krompiriće kod tebe, Nataš. Pa mora, kako? U Banatu uglavnom to tako ide. U Banatu uglavnom ide. Nataša, za kraj emisije da pozovemo sve gledaoce da dođu ovde na pijacu i naravno da ostanu uz program Agrotelevizija. Tačno, dođite na Palilulsku pijacu. Povrće vam je uvek sveže. Koje su cene, otprilike, da kažemo za kraj? Eto, cvekla? Cvekla 100 dinara kilogram, kuvana pakovanje od pola kilograma 100 dinara, pola kilograma rendanih 100 dinara, bela zelen mešano 250, celer 100 dinara. To nam je, samo moram da se uključim, kad kažemo bela zelen 250 dinara po kilogramu, to izgleda mnogo, ali nije, zato što nam treba 100-200 grama. Ma da, treba recimo jedan pjeršun, jedan paškanad, uglavnom tako uzimaju. Znači to izađe oko 40 dinara, možda 50 nekad. To je jeftino. Imamo luk. Koliko je šargarepa? 100 dinara. I to je ista cena, znači nema poskupljenja, nema ničega. Sve je ovdje. Kod mene je uvek ista cena. Uvek je ista cena i naravno za kraj beli luk. Koja je cena? Beli luk 40, 3 za 100. 3 za 100, volimo te akcije na pijaci. Nataša, mi ti se zahvaljujemo što uvek izdvojiš vrijeme za nas i za našu emisiju. Želimo naravno srećan rad i lepu prodaju. Hvala. Pa se vidimo i sledeće nedelje normalno. Milijana, dobar dan. Dobar dan, Tamara. Velika nam je čast što si ponovo sa nama. Danas smo se odlučili da pričamo o bobičastom voću. Pre svega o borovnici i o aroniji. Koliko je zastupljena u našoj ishrani i koliko ima kalorija, pošto uvek gledamo na te kalorije, pogotovo kada su ljudi na redukcionom režimu ishrane. Da, sada trenutno nije sezona bobičastog voća, dolazi tek proleće i leto, ali svakako to bobičasto voće se najbolje konzumira iz zamrzivača, može lako da se čuva ukoliko se na pravi način zamrzne. Kada govorimo o toj nekoj redukcionoj ishrani, bobičasto voće je veoma primereno za takvu vrstu ishrane zato što u sebi sadrži veoma malo kalorija. To bobičasto voće možemo konzumirati recimo sada zimi iz zamrzivača sa nekim jogurtom, pa praviti recimo neki voćni jogurt koji je recimo niskokaloričan i u sebi ne sadrži dodate šećere. Ili recimo možemo dodavati med. Mi uvek stalno forsiramo taj med koji je zaista idealan za naše zdravlje zato što u sebi sadrži mnogo vitamine, minerala, odnosno sadrži mnogo benefite za naše zdravlje. Svi znamo da ta crvena ljubičasta boja odlično utiče na našu krv, odnosno na naš hemoglobin, odnosno na gvožđe, odnosno da ne postanemo malokrvni. Uvek pričamo o tome i to je nešto sa čime se bori veća populacija ljudi. Dakle, koliki treba da nam je hemoglobin kada je normalan i do koje granice ide? Kada treba da se upali ta lampica, da se mi javimo doktoru i da pokušamo sa alternativnom medicinom? Hemoglobin treba bude preko 120. Kada treba da se upali ta lampica? Pa svaka osoba treba redovno da vadi krv, barem jednom u 6 mjeseci, i te analize da odnese svom lekaru. Znači, nije isto da li imamo 120 hemoglobina, ali ako je taj hemoglobin recimo prazan, nemamo gvožđe. Tako da svakako ne treba da budemo sami svoji doktori, nego treba lekar da nam odredi terapiju ukoliko vidi da to nešto nije u redu. Što se tiče borovnice i hemoglobina, dakle kada gledamo hemoglobinu, uvek gledamo i na crvena krvna zrnca, baš zbog toga i jeste to bobičasto voće, kao što si rekla, crveno ili ljubičasto, uvek ima neke veze, te boje i oblik, na primjer, organa sa voćem ili povrćem koje konzumiramo. Tako je, upravo si. Jarka boja voća, odnosno tako izražena, je znak da je voće veoma jak antioksidans. Ono što je poenta kod gvožđa jeste da gvožđe kruži kroz naš organizam. Prosto vraća se u jednom delu našeg tankog creva. Ukoliko mi imamo mnogo toksina, ukoliko nam je ishrana izbalansirana, jedemo mnogo prženo, te naše crevne resice o kojima stalno pričamo postaju zapušene i to gvožđe ne može da kruži kroz naš organizam i samim tim mi postajemo malokrvni. Iako unosimo recimo namirnice koje u sebi sadrže dosta gvožđa. Gdje idu te namirnice?
Da li se oslobađaju na neku drugu stranu, pa zbog toga, iako se mi trudimo da konzumiramo, na primjer, i bobičasto voće i spanać, gde idu te namirnice? Sve što unesemo, ako ne može da se iskoristi, mehanički se izbaci iz našeg organizma. Mm-hmm. Bukvalno što stari ljudi kažu, protrči kroz nas. Tako, ako želimo da iskoristimo sve dobro iz namirnica, treba da koristimo antioksidanse poput borovnice, recimo i aronije.